uvek sam govorio da ne volim more. Znači, kad ona ekipa ide na letovanje, ja idem jer ekipa ide. Ali meni nikad to nije, nikakav to meni osjećaj posebno. Ja idem na more, ajmo bre na reku, ajmo na jezero, nije slano, lepše je. Ali, kažem, život je to, život je čudo. Jedno drugo vuče. Od planinarenja se došlo do ne znam, penjanja. Od penjanja se zbog toga došlo do gorske službe. Pa od gorske službe su se otkrili drugi ljudi koji se bave nekim drugim stvarima. Pa se mnogo njih bavi jedrenjem. Pa sam godinama gledao, pa otići ću turistički, pa nemam kad, pa nema ekipa. Jedan zdrav odnos prema prirodi i velika ljubav prema prirodi. To je ono što je, ja mislim, presudno bilo da ja uopšte uđem i ovu priču sa jedrenjem. I jedan prijatelj koji inače dugogodišnji kapetan i vlasnik nekoliko brodova, on me zvao da mu dođem kao ispomoć za neki transfer od Grčke do Hrvatske. To je par dana plovidbe i kao ajde ono, odmori malo i ti od posla, rekao što da ne. I ja s jednog posla pravac za Grčku i tih par dana ja sam potpuno pokazao interesovanje veće nego što on je očekivao da će to da bude samo pomoć. To je zapravo posao moj, što ja kažem. Da te brodove prebacujem s jedne tačke na drugu tačku, ali ovo je bilo totalno ludilo jer nije Mediteran, nije kratak delivery, nego je 5000 milja. Preko okeana, preko dva okeana, preko 11 mora. Jesi bre Nikola, čoveče. Dobar dan, ljudi. Bravo. Preživeli taj... Živi, zdravi se vratili, kažem, to je najbitnije od svega. Svi su u svojim kućama, svi su kod svojih majki. To je broj jedan. A mi smo na podcastu. Dobra. Dobra. Kako je išlo na tom putu? Uf, s koje strane krenuti? Počne od francuske. Ajde, krenemo od početka, da. Suštinski, kako je ta cijela ideja nastala, to je zapravo posao moj, suštinski, da kažem. Da te brodove prebacujem s jedne tačke na drugu tačku, ali ovo je bilo totalno ludilo jer nije Mediteran, nije kratak delivery, nego je 5000 milja. Preko okeana, preko dva okeana, preko 11 mora. 7 mora, 7 gora. 7 mora, 7 gora. I onda eto tako počelo je plan, nekih 6-7 mjeseci je to bilo čisto logističko spremanje, informisanje, iskustva, malo iskustva, ali uopšte pokupiti ljudi iz Srbije jer se ili generalno ne bave tim. Onda sastaviti ekipu. Neka logika je bila da će to biti neki iskusni ljudi koji su već prošli te pute. Pričao si mi kako ali, je to bila. Ali, na kraju je to bilo ono, ajmo povedi drugare pa ćemo se usput snalaziti i učiti. Tako da eto, ekipa se sastavila gradska. Bio je tu još jedan tip iz Poljske, on je moj kolega koga sam zapravo poznao iste godine na nekom drugom deliveryu. Ali da kažem, u njega si imao neko poverenje jer je čovjek također skiper i nema puno iskustva, ali je već plovio i zna šta je offshore sailing. I, tako da sam njega poveo kao neki safety da, ko ne daj Bože, ja zakažem nešto da ova moja dvojica drugara ima na koga da se oslane. Tako da je to bio tim od četvoro. Startovali smo negdje, tačno zapravo dan pred moj rođendan, 14. decembra je spušten brod u Lakanetu, spušten u vodu. Mi smo 15. već bili na brodu. I sad, a taj brod je, ti prebacuješ brodove koje neko kupi? Tako je, znači uglavnom ili to kupi neka agencija ili to neko privatno lice, ja odem u fabriku, pokupim plovilo i gdje treba... To je tvoj posao, tako? To je moj posao. Mm-hmm. U principu, kad pričamo o tim deliverima, transferima, u sezoni onda vozim tu turiste, to već što... I ljudima dosta bliže, kad kažemo jedrenje, ljudi odmah pomisle na Santorini, Mikonos, spomene se na ta neka mondenska mesta. I to je neka druga priča, to je turistička vožnja. Pa da, to je ono baš plezir sailinga. Ovo je, ja da kažem, ozbiljnija malo priča. Dobro, ispušten je brod u Lakanetu. Tako. Vi ste se ukrcali, krećete. Da, prvi taj leg, kažemo leg rasteža, je bio neki 750 nautičkih milja. Između juga Sardinije smo prošli severa Sardinije i Korzike. I u Siciliju smo spustili na Maltu. E sad, tu smo ostali neplanirano 5 nedelja. Sad, kad ti pokupiš brod, on je u principu prazan, na njemu nema ništa. To je kao kad kupiš novo auto, bez ikakve opreme. I onda nama trebalo skoro 5 nedelja da mi pripremimo brod za pasaž preko okeana. Znači, to je gomila safety opreme, gomila stvari koja mora da se... Koliko metara ima taj brod? Taj brod je 50 fita, znači to je nepunih 20, manje od 20 metara. Nekih 8,5 je širok. Suštinski, za okean je to čamac. To je malo plovilo. To je jahtica. To je jahta, da. Koliko god je to ekskluzivno deluje i sve to fancy unutra, ali to je ipak malo plovilo za okeane. Tako da, ja mislim da onaj koji je na onom velikom tankeru, koliko god je on velika kapetančina, on je mnogo opušteniji na takvom plovilu, nego na tako malom plovilu.
I u prilog tome govori činjenica da, da taj prolaz koji smo mi prošli kroz Crveno more i Suetski kanal, samo 50 do 60 jahti godišnje prođe tuda. To su samo prolaze kargo šipovi, ogromni brodovi, tankeri, promet robe. Ovaj, nije to za turiste, prosto se i izbjegava se iz bezbednostnih razloga, a i prosto nije za mala plovila. Dobro, i kako kreće priča dalje sa Malte? Pa da, na Malte smo pripremili brod. Kažem ti, 5 nedelja smo ostali. Imalo tu, iako je nov brod, tu odmah imalo neki servis da se odradi. Fabrika to sklopi, a ništa to da kažem ne zategne, ne dotegne. Ali i onda da, onda je već krenulo utegni arbol, utegni ova pumpa ne radi, ovaj ormarić se otkačio. Ovaj, i naravno, nakon pripreme krećemo polako ka Kritu. To je druga etapa. To je druga etapa. Tu smo onako imali lepo jedreni zvetar, što je bilo dobro da se ekipa malo i privikne. Nije im na početku bilo lako, ja kažem, meni su heroji priče ovog celog, ova dva drugara koji su totalni laici, koji su prvi put došli na brod, za njih je to sve novo. Sad nemaju znanje, samim tim što nemaju znanje i iskustvo, oni ne znaju šta da očekuju i ne mogu da procene kada je nešto zaista rizično, a kada je potpuno opušteno. Bačeni su u vatru, tako da ovaj, ja to stalno kažem, za mene su oni totalni carevi što su ovaj, uopšte pristali na to. I bilo je mi jako naporno, ovaj, sigurno prvih mjesec dana. Znači, morska bolest je, ko ima iskustvo sa mučninom u kolima, je to puta 10. Znači, to je potpuna gubitak volje za životom, ne možeš da jedeš, ne možeš da piješ, znači, baš onako, ne možeš da spavaš. Koliko to traje? Zavisno si od čoveka? Od čoveka do čoveka. Generalno se ljudi par dana adaptiraju. Ali ako more je besno, ako more besni, koliko god da se adaptiraš, opet ti ovaj, ne bude prijatno. Tako da, ja kažem, odišli smo naš četvorica, ali smo se vratili kao 3,5 čoveka. Jer smo ovaj, zajedno izgubili preko 50 kg. Znači, ja sam izgubio najviše 13, oni su između 7 i 10. Ja kažem, to govori o tome koliko je zapravo naporno bilo i koliko to uzima i stresa i psihičkog i fizičkog i što kažemo, na brdu uvek ima nešto se radi. Znači, nije ono kako ljudi zamisle, ploviš, sadi. Kad gledamo tvoj ovaj, Instagram, rekli bi, alga, ovaj fura u stvari. To je, da. To je svo vreme neki naporan rad, je li tako? Pa, rizičan, opasan, ja, odgovor. Ja kažem ljudima životni Instagram i uvek postoji druga strana medalje. Ono što svi mi radimo, svesno ili podsvesno, mi pokušavamo da plasiramo tu zlatnu stranu života drugima, da taj neko drugi kaže vidi kako ovaj dobro živi, hoću ja tako, ili jednostavno pumpamo svoj ego kroz te, tako je. Međutim, realnost je uvek drugačija, ali zato ja često uz te slike i uvek napišem neki tekst koji priča o realnosti ovaj, te plovidbe ili nebitno, penjenja na planinu, šta god radimo. Uvek je mali vremenski prostor u kome ti zaista uživaš, a u većem se mučiš, cimaš. Da, patiš. Ali jeste to suština, znaš, da bi ti bilo lepo, ti moraš da zaradiš za taj osjećaj. Ako si ga dobio na tanjiru servirano, taj osjećaj nije to. Bio nam je prošli put jedan slikar ovaj, koji je rekao da tek kad pogine ispred platna, ovaj, to... Kad ga to platno namuči, kad ga preznoji, onda je osjeća, vredu da. Za njega. U tom kontekstu, tako da. Ove, slažem se potpuno. Priča mi šta se, kako, rekao si mi da se tu na brodu spava sa jednim otvorenim okom. I da su smene dva tako, sata. Tako, smene su na dva sata. Suštinski, ovaj, šta su alarmi, barem meni kao kapetanu na brodu, to su zvukovi. Mislim, ti ne možeš da spavaš u tišini. Tu uvek nešto lupka, škripa. ovaj, ali toliko se kroz godine istanča taj osjećaj da svaki zvuk. Tako je, koji nije onaj zvuk koji si ti navikao ili koji je prirodan, ti tog momenta ustaješ. Ja znam kad kući spavam da može pored mene trubači da svire ništa. Ali na brodu to je kao što nećeš povređeni deo tela nikada u snu pomeriti jer jednostavno mozak imate odbrambeni mehanizam. Tako i na brodu, kad znaš da je apsolutno sva bezbednost broda u tvojim rukama i bezbednost posade, jednostavno ti si prosto u tom polusnu, što kažemo, s jednim okom otvorenim. I da, na početku, dok momke nisam obučio, prosto da rade taj night watch, odnosno da, šta oni suštinski rade? Ja radim planiranje, znači navigaciju za narednih, recimo 50 milja, proverim sve, stavim brod na autopilot, natrimujem jedra. 50 nautičkih milja, ali tako? Naprimjer, kažem, 50 nautičkih milja. Pa puta 1,8 je nautička milja, 1,85. Ali suštinski... Isto kao prava milja, ali tako? Malo veća, nautička milja je malo duža od obične. I sad, suštinski, tamo gde nema puno saobraćaja,
gde je, mir, da kažem, mirno u tom smislu, ja sam dosta opušten da mogu tih 20 sata komotno da spavam. A kada je nekad gužva i jer prosto ne mogu oni sad upravljati brodom, oni su tu da prate na radarskim sistemima, na AIS-u, to su ti sistemi kojima mi pratimo da se nalaze druga plovila, šta se dešava i to nije 100%. Jer ti ne možeš sedeti i gledati samo u ekrane, u računare, pratiti određene parametre, nego moraš uvek gledati i napolje šta se dešava. Deši se da ribarski brod... Što rekli uživo, da. Tako, ribarski brodovi često nemaju taj AIS, nisu vidljivi na radarskim sistemima, nemaju taj radar reflektor. I onda je bitno da prosto svakog momenta opusti se čovek, ti si na otvorenom moru. I prijatno je, nema jakog vetra, nema talas, uživaš i misliš miran si. A zapravo broj 1 nesreća na moru je collision. Broj 2 je vatra, znači požar na brodu. Tek je broj 3 je prevrtanje broda. Tek je to. Tako je, znači i najčešće razlozi su da neko zaspio s meni. To je najveći rizik. Zašto i na velikim brodima 4 oficira, znači kapetan i 3 oficira su uvek u smeni. Znači ako jedan zakaže i ako se drugom, da treći može i dalje da vodi situaciju. Tako da, to je bio izazov u početku da uskladimo taj moment da ja mogu da se opustim dok su drugari Makar za ta dva sata. Makar ta dva sata, da. Ali uđe se posle nekog vremena u ritam i ti više uopšte nemaš osjećaj da ti ne spavaš zapravo celu noć, nego dva sata si dremno pa si usto odradio si dva sata, već neku rutinu napraviš, ja imam rutinu šta tačno odradim, šta sve proveravam. Napriš neku klopicu, popiješ kafu i tebi već prošla smena. I onda ta rotacija ne bude tako strašna, a kad su mirni uslovi, preko dana se odmori, nije da je naporno, svakako da je naporno. Da ti a nekad dođe da iskočiš sa broda, bukvalno ti dođe da iskočiš sa broda, ali izguralo se. Kako za hranu, što si rekao? Pa hranu smo, uradili smo glavnu nabavku na Malti, jer eto, cene su evropske, mislim po Evropi, to je preskupo, onda smo skontali da u Africi nećemo zaprimati gde i nećemo moći šta da kupimo. Pa smo onda glavnu nabavku radili na Malti i onda smo dokupljivali samo gde stanemo, ne znam, u Egiptu stanemo voće, povrće, tako neke sitnice i pecali smo dosta, imali smo dosta sreće sa tim, tako da pale su tu neke tune preko 30 kg i mahi-mahi preko 30 kg. Tako da ono, to je pravi gušt kad ti upecaš svežu ribu i odmah na tanjer i malo salatice i drugačije doživljaj. I ne jede se kao kući, jede se jedan konkretan obrok, a ovo usput je neka uženica, nešto da... Snogu. Pa da se podnese. Dobro, i druga stanica je bio Kipar, nakon toga... Krit, izvini. Krit. Kritu smo imali prilično loše vreme, pa smo, pošto je generalno jedrenje, kažemo weather dependent. Ne samo jedrenje kao jedrenje, znači brodovi koji su imaju pogon na motor i jedra, već generalno sva plovila ne izlaze na put dok nisu sigurni da su vremenski uslovi dobri. I da kažemo, u to polažemo najviše vremena, u preparaciji, u izlasku na more, apsolutno najbitnija analiza vremenskih uslova. Kad je, na primjer, zima i ne znam, klizavo je napolju, ti ćeš da razmisliš kada ćeš da staviš lance ili neće da staviš lance. Za brod je to drugačije. To nije samo, obično kako se zamisli ljudi u filmovima, kao luja, grmljavina, talasi, ne. Može da bude potpuno lijep i sunčan dan, da vetar duva 40 čvorova, da su talasi 5-6 metara i da je prokleti pakao života na brodu. Tako da, mi smo na Kritu čekali skoro 10 dana da se vreme smiri, talasi su bili preko 9 metara, a ovaj brod je kategorisan da je do nekih 8 metara neka granica, preko toga on više nije bezbedan za izlaziti na mor, niti se po takvim uslovima. Ni u ludilu se ne izlaziš ni na 8 metara, hvala Bogu, ako se zaista nije zadesilo. Međutim, taj rastežaj je već oko nekih, čini mi se, oko 600 milja. Što znači, kad mi budemo na pola puta, to je neka 3 dana, vreme može se promeniti jer prognoza je 3 dana, dosta precizna, nakon 3 dana može lako da se promeni. Šta se dešava? Ja pratim tu polarnu depresiju koja dolazi sa južnog pola i ona generalno nosi loše vreme. I kao propuštamo to, i rekao, taman, ona ide ispred nas, mi polako krećemo. Imamo tu malo pritisak i od toga kada ćemo stići, u koje vreme ćemo biti na Indijskom okeanu. Ne može baš da kažemo razlači put. I tako krenemo mi super zadovoljni, lepo jedrenjen iz vetar. Ja sam u tom momentu bio spavao, kad ovaj drugar me budi i kaže, brati, ustaj, tsunami. Ja liče, malo razređene, kakav tsunami. Upozorenje na... Na VHF-u, na stanici, pošto mi je na kanalu 16, konstantno se prate i informacije o vremenu i bilo kakva situacija se desi na moru, ide preko kanala 16.
Ma kao tri puta su zvali, tri puta su objavljivali ovaj, da je upozorenje. Kaže, ma nema toga na Mediteranu, čemu pričaš, kakav tsunami. Šta mi u tom momentu ne znamo? Ne znamo da se u Turskoj, odnosno u Turskoj Siriji dešava onaj katastrofalni zemljotres. I da je on poslije napravio to... Pomeranje tektonskih ploča može da izazove tsunami. To je naravno bilo upozorenje, safety upozorenje, tsunamija nije bilo. Ali ti si u tom momentu u situaciji da ne možeš da se okreneš nazad ka Kritu, jer ideš uz vetar, to te ono tri puta usporava, još uvijek si daleko od Suetskog kanala i Egipta i malta ne si u mat poziciji. Tako. Da. Tako da kažem, to je bio neki prvi stresan moment u plovidbi, do tada onako išla fino i onda kreće naš stres, šta ćemo, kako ćemo, samo da dođemo do Suetskog kanala, čim uđemo u kanal, tu ćemo da se sakrijemo i bit će okej. Međutim, vetar sve više pojačava, talasi sve više pojačavaju, a ti kad dođeš ispred Sueza, tu ima, ne znam, 50-60 brodova, tih ogromnih tankera po 400-450 metara i oni svi čekaju prozivku. Znači kako ih kapetanija navodi, oni jedan po jedan ulaze u kanal. I sad mi čekamo možda nekih 4-5 sati, pritom ne možemo da se usidrimo jer su toliko veliki talasi da samo spuštene sidra bi bilo rizik da se počupaju ti dijelovi napred na brodu koji spuštaju sidro. Je li taj brod na jedra ili ima i motor? Katamaran ima dva motora. Znači, on je generalno motor sailor. Znači, njegovo primarno jesu jedra, ali suštinski se taj brod više koristi na motor nego na jedra. Samo na tim nekim dužim plovidbama ljudi dižu jedra da bi štedili gorivo. Suština cijela priča da ti ne sipaš, ne tankaš gorivo, da ti možeš da obilaziš svet samo sa snagom vetra. To je pleže jahta, znači nije cilj brzina, nije cilj, to je ono uživanje. Usporiš vreme, usporiš sve da bi uživao samo u vetru i moru. Znači, nema tu loženja, kvajmo, pun gaz, brzina, to ide sporo. Ja kažem, oko 20.000 km sam od juna prejedrio, prosječna brzina 10 na sat. 10 na sat, da, tako da to je generalno... Kao malo brža šetnja. Kao malo brža šetnja. To je ono... lagano trčanje. Šetnje da, 5. Da. Naravno, iđe nekad super vetar pa ti ideš po 12, 13, 15 čvorova pa je to onako izazovno. Ali... Bicikla je tako... Da, bukvalno kao biciklu da voziš, kao biciklu da voziš. Ali šta je tu cool što ti zaista usporiš vreme? I što ti zaista... Znaš, kredi, kad... lepih tih momenta baš to. Kako ne. Nikad nemamo vremena da razmišljam za sebe. Kao uvijek legnem kući krevet pa kao ono pred spavanje vrtim. Ne, ovdje imaš i tekako dovoljno vremena i da planiraš i da razmisliš i da, što kažemo, da kontempliraš u životu. Sve, da. Imamo osjećaj da smo se svi vratili malo drugačije sa ovog puta, da je to iskustvo koje smo prošli, bar nas malo napravilo boljim ljudima. Takav je neki osjećaj. Možda sposobnijim čak za neke druge životne probleme i stvari. Da. Nauči da ceniš pre svega. Yes. Nauči da ceniš ono što imaš. Za nas kažu da smo zemlja trećeg svijeta. A tek kad smo vidjeli neke afričke zemlje, shvatio šta su zemlje petog svijeta. I shvatio koliko smo mi zapravo srećni. Gdje smo. Prihvatamo zdravo za gotovo. Tako je. Koliko smo srećni, kažu samo što si u Evropi. Pa nije bitno gdje si. U Evropi si, već imaš neke prednosti u odnosu na... Veći na konju. Tako je, na mislim, tolika... Ali ajde, možemo malo pričati o taj prvi šok koji smo doživjeli nakon ulaska u Suetski kanal. Aha. Prvo su nas taj dan samo nas pustili, jer smo bili jedino malo plovilo i kad su shvatili da smo mi u tim, da kažem, teškim uslovima na polju, dobili smo dozvolu. Mada sam ja urgirao na nekoliko strana i kod tih agenata u Egiptu da mi jednostavno ili moramo da bežimo za Tel Aviv, ili u Aleksandriju ne možemo da stanemo, da nas prosto moraju pustiti, makar da se sakrijemo u kanal. I na kraju tako je bilo. Zadržili su nas u kanalu skoro 7 dana. To se prođe generalno za 2 dana. Ne znam, te je bila neka ratna flotila, pa kad idu ratni brodovi, ovi ostali brodovi ne mogu, pa onda idu po prioritetu ti veći brodovi, ali nama je bilo bitno da smo mi, što kaže se, da, ušli u sigurno. I onda kažem baš za Egipat. Kažemo Egipat, pomislimo prvo na piramide, ali tako to je kao Kairo piramide i tako smo mi poletili odmah za piramidama i Kairom. Međutim, na piramidama poznamo tog lokalnog vodiča, super tip, zgotivimo se ono. I on kao, vodim vas momci u Mahalu, odakle sam ja, da vidite gdje živim, da poznate moju porodicu. I kao završimo turu, idemo da pokupimo Ferrarija. Sad meni je jasno da Ferrari nije Ferrari, ali ne kapiram šta je Ferrari. Ferrari je konjska zaprega i konja zovu Ferrari. I sa tepom kroz Kairo konjskom čezom upadam u Mahalu. I tu počinje ona realnost života, gdje jedna ulica doslovno dijeli milijonske vile i oazu u sred pustinje i sa druge strane to je čemer, jad i beda. To je ono što
Ja ne znam, beda, Velegrad. Ja nisam imao priliku da vidim ranije toliko siromaštvo. Da kažem da ljudi da toliko nemaju. Pritom su, to tako valjda ide, što si siromašni, imaš veću želju da... Više ceniš to što imaš. Više ceniš to što imaš. Oni su nama ponudili sve što su mogli, a to je bilo, ponudili su nam da jednom, ponudili su nam kafu i čaj. Branko, ponudili su nam sve što su imali, to je bilo ništa. To je bilo ništa. Ali su jako prijatni ljudi bili i ja sam malo u startu, nisam bio siguran koliko nam je pametno što ulazimo u tu mahalu, jer apsolutno se svi gledaju, ti si tamo, kao da li je bezbedno. Sad kapiram, ok, imam kod sebe kameru, telefon, nešto malo novca i da uzmu, to nije strašno, jer Kairo je potpuni haos. Znači, Kairo ti ne možeš sekund jedan da te neko ne čupa za rukav, da ti ne traži, da ne moljaka. To nisu samo Egipćani, to su i Sirici, izbeglice i... Međutim, ono, potpuno druga priča. Ljudi su super, super gostoljubivi, odmah su nam pokazali celu priču, kako žive, šta rade, šta im hrani porodicu i ono, kao tipujemo vodiča, to smo ga super tipovali kad smo shvatili šta taj momak radi da bi prehranio porodicu i ono, shvatili smo da taj novac za koji je, koliko košta tura, da je to ništa. Da bar duplo više treba da dobije za... I kad, koliko je super momak, čak je kontaktirao nas cijel put, kao dok ste stigli, jeste živi, šta se dešava. I sad kao krećemo od jednog šoka kulturološkog Egipta da imaš, i da kažem, ne bogatu, ali neki standard života, s druge strane Suez, grad Suez na izlasku Suetskog kanala, koji je tiha jeza, bukvalno tiha jeza. I onda kao krećemo ka Sudanu. I sad ja sam u Sudanu, naravno, morao se pripremiti za put. Čitao, znao neke... Oni su ratovali. Tako je, znao neke istorijske činjenice, ovo ono, ali predstavu nisam imao šta je zapravo, kolika je zapravo beda tamo. I sad stižemo, taj agent nas čeka, divan jedan čovjek. I kao, ok, imate tamo restoran, ako hoćete kao da ručite. I ako vidi restoran, super, kao... Nisam očekivao da ima restoran. Znaš šta je restoran? Restoran je jedna trafika sa 4-5 stolica ispred, nema meni, nego šta od ribe ima trenutno, to dobiješ, od pića ima samo kafa i čaj. I to je to. I krećemo mi kao po Sudanu da istražujemo pustinju. To je 95% zemlje je pustinja. Nema tu šta da se vidi. I onda se pitaš kako ljudi uopšte žive, od čega? Ne može da posadi da jede, nema obradivu zemlju, nema vodu. Od čega ti ljudi bukvalno preživljavaju. I kad putujem, generalno volim da odem na ovaj markete, na pijac. Jer tu možeš da vidiš kako taj običan narod funkcioniše. I sad u Savakinu, u tom gradu, mislim gradu, to je naselje, kako da ga nazovem. Ali pritom je stara luka, stotinama godina bila žila kucavica transporta robe između Bliskog istoka i Afrike, pa je s vremenom naravno preuzela Arabija i neke veće luke preuzele primat. I sad na pijacu smo i ja vidim tipa koji ima 1005 ambalaže, prodaje flaše, plastične flaše koje su mahom izvučene. Ja kao šta, mislim, ko će kupi prljavu plastičnu flašu? Ima neka sprava, on stavi flašu na spravu i on bukvalno seče, snure i pravi od flaše kao plastičnu trakicu. Onda te trakice pletu i od toga prave kao podlogu za okvir za krevet. Znači, nema dušek, nema krevet. Krevet je pletena plastična flaša. Kuće su, pošto nema drveća, nema drvo, ne može ni da bude čak ni drvena kuća, nego su tu neki limovi, to su četiri strane, neki krov, čisto da bude od peščanih oluja, da imaju zaklon, naravno nemaju prozore, nemaju vrata, i taj krevet unutra, i ono isprediš gomilu šarene njihove odeće. To je njihov dom. I to je njihov dom. I to je, i ako vidiš po neku neuhranjenu kamelu, to je, se smatra nekim imućnim domaćinstvom. Ne pričamo kakva struja, kakva voda, kakva, mislim, to je... Jesi tu pio onu slanu vodu? A to je Džibuti, da. Da, to je afričko iskustvo, kao šta ti je najviše nedostajalo, najviše mi nedostajalo voda, pijaća voda. Znači u Egiptu ona je ukusa zemlje, bukvalno kao da si sa blatom pio, u Džibuti je slana. Kažem, rekao, sipali ste mi slanu vodu u brod, ljudi. Ne, kao to je pijaća voda. Rekao, ovo pijete. Da, kao to pijem. Tako da, apropo ono još kažem, nismo svjesni koliko smo srećni. Ne zbog financijske situacije, nego zbog nekih najosnovnijih elementarnih životnih stvari. Prihvatamo zdravo za gotovo. Prihvatamo zdravo za gotovo, da. Sad, suštinski, eto, taj Sudan smo pregurali kako smo pregurali. E, onda kreće ta, da kažem, najzahtevniji deo puta. Ja sam znao da taj prolaz Bab el Mandeb, taj Moreus između Jemena i Eritreje, odnosno Jemena i Džibutija,
da će biti nezgodan. I pripremili su me za to neki kapetani koji su već prolazili kroz Crveno more, ali nisam očekivao da će toliko da nas sastavi. Iako sam pratio prognozu, iako smo bili svesni da će to biti naporan deo puta, u jednom momentu smo za 2 sata pređemo 2 milje, ali unazad. Znači, toliko jaka struja koja nas gura u prolazu, toliko su veliki talasi da brod driftuje. Znači, ide unazad, ne napreduje. E sad, situacija, uvek imaš plan B. Šta god da se dešava, da ne ide kako treba, plan B mora da postoji, pa i plan C. Međutim, u tom momentu Eritreja je no go. To je militarna zemlja gdje je naš prethodni brod imao loše iskustvo. Gdje ne smete ili ne možete... Ne smiješ da staneš. Tu se, znači, bukvalno ne smiješ da staneš. Ukoliko staneš, odmah te hapse. Jedna ekipa jedriličara je zaglavila Eritreju zbog nekog problema sa brodom. I na kraju je turska vlada i premijer morali se cima da bi oni bili pušteni. Tako da je za nas Eritreja bila ono, šta god da se dešava, bolje da nestajemo tamo. Onda Saudijska Arabija s druge strane je apsolutni pakao za navigaciju. Znači, ona je, ti sen benkovi, kršna je, puna je. Prosto je toliki je rizik probati uopšte prići obali da je to otpadalo kao opcija. I sad ostaje Jemen koji je u ratu. I to koji je u civilnom ratu zadnjih godina i pol dana. Ovo što se dešava, nažalost, u Ukrajini, to nije ni delić šta se dešava u Sudanu. Koji broj ljudi u Sudanu gine na dnevnom nivou, a to nećemo naravno nigde u medijima. Jemen je bila opcija. Gledate koje je najmanje zlo, jel? Tako je, koje je najmanje zlo. Pa na kraju smo procijenili, odnosno odluka je bila da stisnemo zube i da prosto probamo da preguramo oko to. Makar, jer znaš, i loše vrijeme mora da prođe. Sve u nekom momentu mora da prođe. I tako je bilo. Taj put se prilično odužio. I kad smo stigli u Džibuti, da kažem, imali smo gomilu stvari da sređujemo na brodu. Sve se onako razlabavilo, popustilo. Džibuti je već tek onda priča za sebe. Da li ste prošli zonu pirata ili ona tek sledi? Ona tek sledi. Znači, mi smo suštinski prošli kroz Crveno more, taj Bab el Mandeb, taj Moreuz je zapravo ulaz u Adenski zaliv i ulazak u mislim, to zove Adenski zaliv, još kao zvanično nismo na Indijskom okeanu, ali to je suštinski Indijski okean. Šta se zapravo dešava? Znači, sva sila Indijskog okeana sabija vodu kroz taj mali prolaz u Crveno more. I onda ti ideš u to, ideš protiv toga. Ko dizna, šprica, ova, bukvalno, kao levak. Sad Džibuti je, oni sebe smatraju najcivilizovanijom zemljom sjeverozapadne Afrike. Afričkog roga, ili tako? Tako je, ako je to najcivilizovanije. Ako je to tako, onda ako je to tako. Kukala na majka svima. Šta se zapravo tu dešava? Džibuti je veštačka tvorena. Pošto su pirati pogrešno shvaćeni, to sam i tebi pomenuo onda, iako su okarakterisani kao terorističke organizacije i kidnapuju ljude, otimaju pare, to zapravo, ako uđemo u bit priče, oni su Robin Hoodovi. Šta oni rade? Znači, oni su primorani bili piraterija u tom obliku, znači ne ona kako zamišljamo iz filmova da su jurili jeli, pirati neko zlato i to, već ova moderna piraterija koja je u zadnjih 60-70 godina aktuelna, aktualna je upravo zbog tih multinacionalnih kompanija koje šalju svoje brodove da ribare u vodama Somalije, koja je prebogata ribu. A taj narod apsolutno nema čega da živi. I jedino od ribe živi. Jedino živi od ribe. I ti onda dođeš i poharaš mu svoju ribu i on više nema čega da živi. I šta ti ostaje drugo nego da se boriš protiv kapitalizma, da se boriš protiv tih kompanija, kako? Puška u ruki. I mi smo kolateralna šteta. Znači, mi manji brodovi, pleže, jahte, jednostavno, oni uvijek gledaju da idu na te velike brodove gdje mogu da od velike kompanija traže velike otkupe, oni nemaju toliki interes da napadaju manje brodove, ali se to nažalost dešava. To su kompleksne organizacije, oni su, bukvalno imaju kultove oko toga, oni sebe smatraju Džin al Bar ili vojnicima mora. Znači, to je nešto što je sad već i u tradiciji, i u kulturi, i osjećaj otpora prema Americi posebno i kapitalizmu generalno. Tako da, znaš, teško je suditi. To normalno, su samo Somalijci ili Mahom Somalijci? Somalijci su 90%. Sad pojavile se te neke manje organizacije u Jemenu. To su uglavnom obični ribari koji su naoruženi. I onda ulete na brod, poharaju vrednosti, čak izvuku i gorivo iz broda i ono ostaje. Jer oni nemaju interes sad da uzmu brod kao brod. Šta će Somalijcu jednom jahta od, ne znam ti, milion i koliko? Šta on s njom može? Mislim, nju ne može da pojede i ne može da je proda.
Tako da im to nije ovaj interes. A rekao si da kad izvuku taj novac od kompanija, šta rade s njim? Puštaju posadu. Puštaju posadu. Nažalost, dešavalo se. Ne, sa novcem. Novac onda dele, pošto su oni dalje podeljeni ta plemena sami ratnici, znači Džin Albar, vojnici koji su na vodi, to su uglavnom jako mlada deca. Znači to je od 16 do 21 dvije godine. Oni su, da kažem, egzekutori na moru. A poglavice koje vode plemena, onda oni raspoređuju po selima novac koji se zapleni. Znači, niko tih momaka ne ide za novac, nego za slavu. I to je ono što da kažemo, suštinska razlika u pristupu i zbog čega je... Osjećaj ponos i... Tako je. Pre par godina je ubijen jedan kapetan, ubila ga je američka vojska greškom. Znači, probali su da izvrše operaciju spašavanja kada su se pirati već ukrcali na brod. U razmeni ovaj vatre nastradao je kapetan. I od tada je doneta odluka da se više, u slučaju kada su pirati već on board, da se ne pristupa spašavanju. Onda kreću samo pregovori. I onda kažem, pa čekaj, šta je onda suštinska pomoć njihova nama, ako nam se to zaista desi? Mislim, šta oni mogu da urade? Suštinski ne mogu ništa. I onako u tim organizacijama kao što je UKMTO, to je britanska organizacija, koja se bavi zaštitom plovila u tom Adenskom zalivu. Ajde kažem, ako se vratim samo kratko na Džibuti. Šta je Džibuti? Veštačka tvorevina stvorena kako bi iz jedne geostrateške tačke mogla da kontroliši cijel Adenski zaliv. I onda tu imaš vojske svih velesila sveta. Ima preko 20.000 vojnika, svakom momentu situirano. I ono, šetaš se ulicama, vamo su Japanci, vamo su Kinezi, vamo su Ameri, vamo su Rusi. Oko tebe su sve ratni vojni brodovi, helikopteri, ove eskadrile, borbenih aviona. Oni štite svoju robu. I to je suština. Znači, suština što je Džibuti stvoren je kako bi se u toj bazi, da kažemo, to je zemlja baza, vojna baza, situirale sve te vojske i kontrolile sa Adenski zaliv. Nama to ide u prilog. To je nama neka vrsta sigurnosti, neki osjećaj safety-a. Ali i pored toga to ne funkcioniše u 100% slučaja. U praksi to ne funkcioniše tako. Svi ti veliki brodovi imaju plaćenike na brodu. Znači imaju profesionalnu vojsku koja u slučaju napada doslovno puca na pirate. Mi smo imali opciju da se naoružamo u Jemenu. To bi bilo, ne kažem, ilegalan potez, ali nama su to savjetovali ljudi čak iz kompanije. Međutim, moja odluka je bila da se to ne radi zato što samo pristajanje u Jemen je već samo po sebi nosilo dosta rizika. A kamo li još da juriš neko oružje na crno, pritom ti ne možeš da pucaš na pirate, ti samo pucaš u vazduh ukoliko primetiš da ti prilaze, kako bi ih odvratio. Oni sad ne znaju da li ti na brodu imaš plaćenike, profesionalce ili pucaš u vazduh da ih zaplašiš. S druge strane, možeš se izazove kontraefekat, jer oni uvijek prilaze sa tim skifovima, to su kao mali čamci sa jakim motorima i njih je uvijek po 10-15, sa najmanje 2-3 gunmana, znači najmanje 2-3 naoruženih automatskim oružjem. Tako ne možeš mnogo ni da učiniš. Nikad se ne bi ni upustili, ne daj Bože, u razmenu ovaj vatre s razlogom da se zaštitimo, ali pucanje u vazduh kao znak da ipak imamo i mi oružje, nećemo se ovaj tek tako lako predati. I mislim da je to bila dobra odluka na kraju, jer i preporuke tih organizacija su da se ne naoružavaš ukoliko nemaš profesionalnu vojsku na brodu. To za nas nije bila opcija jer je preskupo angažovati ljude za taj posao. Tako da onda Džibuti, a sad kao pregurali smo taj, da kažem, nezgodan deo kroz Bab el Mandeb, sad će biti mirnije, Adenski zaliv, sad kreće cvikanje od pirata. Hoće li nas pirati gde ovaj, stići ili neće? Treviti. Treviti ili neće. I sad ima taj, to se zove RTC ili International Recommended Transit Corridor. To je zamišljena ruta, zamišljen, da kažem, autoput kroz Adenski zaliv. Idealna, je li tako? Izvini? Idealna ruta. Pa, preporučena, idealna. To je preporučeno iz razloga što ako se svi brodovi kreću tuda, onda vojska zna tačno gde su svi brodovi. I lakše će da kontroliše, jer uvek patrolira po nekoliko brodova vojnih. Na toj ruti, da. Da, od Salalaha u Omanu do Džibutija. I uvek je tu neko blizu, ako se nešto dešava, da može da reaguje. Međutim, do RTC-a mi imamo dobrih 2 dana plovitbe, da kažem, dok uđemo u taj zamišljeni autoput. I naravno, tad se i dešava. Ovaj, prolazimo, znači, odvajamo se od granice Somalije, penjemo se ka severu, ka toj ruti. I ja primećem brod na radaru, ali nema upaljena navigacijska svetla.
što je vrlo nekarakteristično. Znači, nekada i nekada ribari ugase svetla da ne bi otkrivali svoje pozicije ako im je dobra, ako im je dobra štela, ali to je vrlo rizično u posebno noći. Ima i samo jedno to svetlo pozicije. I ok, sad posmatram ih, ništa još uvek u posadu ne baveštavam, ne dižem frku, međutim taj brod počne ide ka nama. Sve što je ispod milje nautičke udaljenosti se smatra nebezbednim, posebno u noći. I ta jedna milja, može s tom momentu bili malo više, sporo se oni kreću, sporo se mi krećemo. Ali suštinski ja imam par minuta vremena da reagujem u situaciji, a mislim kad kažem reagujem, posada je spremna, briefingovana je mnogo puta. Vežbali smo u slučaju napada pirata. Nema tu herojstva, nema tu čojstva, nema tu izmišljanja tople vode. Ako može paljba, ako ne... Radi se isključivo po procedurama. Znači, po proceduri zna se šta se radi. Znači, jedan je na radiostanici, radi mayday poziv, obaveštava okolne brodove, drugi na satelitskom telefonu, šalje poziciju, poziv u pomoć relevantnim organizacijama. Mi smo se konkretno javili u tom momentu i UKMTO, to je ta britanska United Kingdom Maritime Organization, znači oni su najstariji u Adenskom zalivu, i NAVFOR-u, to je evropska organizacija pri operaciji Atalanta koja štiti i čak nekoj američkoj organizaciji, jer je naš brod bio registrovan na Ameriku. Interesantno, u roku od minut oni već odgovaraju. mi najavljamo potencijalni napad pirata. Sad šta oni radi? Oni generalno neće napasti noću, ali oni noću dođu u izvidnicu i priđu ti jako blizu da vide ko je na brodu, šta je na brodu, da li ima plaćenika. Povuku se, ostave te par milja ispred i prate. I onda čekaju zoru. I zorom napadaju sa istoka. Sunce izlazi na istoku. Interesantno. I ti onda na pučini ne možeš uopće da vidiš te skifove, te male brodove. Ovo si zaslepljen, da. Tako, zaslepljen si i to im je taktika. I ti od momenta kad ih primetiš, a možeš da ih vidiš na nekih 4-5 nautičkih milja ispred, ti onda imaš 5-6 minuta da odradiš sve te operacije. Znači da pošleš sve pozive u pomoć, koordinate, da objasniš situaciju, da nastaviš komunikaciju. I super, posada odradila svoj deo posla, ja sam za kormilom, menjam kurs 90 stepeni, čisto da vidim šta će da se desi, da li oni da li neka greška, možda su u kvaru, možda, znaš, neki drugi problem. Međutim, ja ubrzavam RPM-ove na maks, ubrzavaju oni. I sad već prilaze na 100 metara, to je preblizu i onda počinju ručne lampe u brod. U tom momentu svi su odradili svoj deo posla, niko se nije uplašio. Ali kad je prošla ta situacija, onda je stres. Onda je tek stiglo posao. Onda je stiglo. Sad najgore što, ok, definitivno ovo nije bila slučajnost, definitivno su došli u izvidnicu. Šta nam je sad raditi? Znači, ako će se nešto dogoditi, dogodit će se ujutru. I to je to, čekaš ujutru. I sad, od toga ne znam, bilo možda 10-11 uveče. To je očekivanje. To je iščekivanje do jutra. Sad, oliki, jel? Cupkama kako niko ne spava, kako je svanulo malo. Mislim, ja sam u jednom momentu ugasio i oni su nas pratili narednih 15-ak milja. E sad, pošto veliki brodovi imaju mnogo naprednije te radarske sisteme, ja mogu da vidim do nekih 25 milja oko sebe, mogu da vidim transmisiju drugih brodova. Sve preko toga ne vidimo. Ali mi onda kontaktiramo tanker i onda oni pogledaju šta se dešava okolo i onda oni nas izveštavaju. On povratni signal. Tako. I nama je vrlo brzo stigli su pozivi od drugih kapetana većih brodova da mogu da ponude pomoć, da ti izvuku s broda. A brod nek ostane, mislim. Ljudski su životi u pitanju, ali se niko neće uplesti u to da puca na pirate za nekog drugog. Prosto to je. I ništa, kao, nema šta, nastavljamo dalje, čekamo jutro, obavestili smo sve organizacije. Oni nas na svaki sat vremena pitaju da li ima neki promjena, šta se dešava. I sad zora je, a sad vas smo dvogleda, konstantno se prati šta se dešava ispred. Poziva nas japanska eskadrila, nadleće nas 4 ili 5 aviona. Oni su nas naredna 3 dana, po 3-4 puta dnevno preletali. Nije to samo zbog nas, oni inače nadleće taj RTC, ali naš koji to osjeća kao, zovu te piloti nekih vojnih letelica da pitaju kao trebali pomoć. Sad razmišljam, pa šta biste vi meni pomogli od ozgova? Mislim, kako bi ta pomoć izgledala? Jedino što mogu je kaperan da zastraša. Da svojim pristupom zastraše pirate. To je da kažemo, jedina opcija. I eto, kažem, to Adenski zaliv smo pregurali. Bogu hvala, sve je prošlo kako treba. Konačno stižemo na Sokotru. To je meni lično bio highlight putovanja. Ja sam jedva čekao da zovu ga Alien Island. To je totalno vanzemaljsko mjesto. Znači, to... Tako izgleda, a? Da, obišao sam
kudi kamo, preko 500 ostrava iza sebe ima, ništa ni slično nisam vidio. To je na Sejšelima ili? Ne, to je zvanično Jemensko ostrovo, iako je bliže rogu Afrike i zvanično pripada na teritoriji Afrike, ali je pod Jemenskom upravom. I do pre 7 ili 8 godina uopšte nije bilo moguće doći tu. Znači, bilo je potpuno zatvoreno, samo je bila vojna baza i lokalno stanovništvo. Znači, turisti nisu mogli uopšte da dođu. Tako da smo mi, možda nismo prvi, ali među prvim Srbima koji su ikad ovaj kročili na Sokotru. Tu je to, taj dragon tree, to ludo drveće ili kao, ako se znaš kako izgleda baobab. E sad kao, da, ali ovo je samo minijaturno, to je kao taj bottle tree. Onda imaju od ne znam, od dina, belog peska do planina visokih sa predivnim vodopadima. Baš onako mikroklima, ostrova nevjerovatna. I to je zvanično ulazak, da kažem, u Indijski okean. Jel živi neko na tom ostrovu? Da, žive Jemenci. Koji su me oduševili kao narod. Sad, uvijek su streljani malo drugačiji, da kažem, od kopna. I sad ne mogu da kažem da sam upoznavanjem ljudi sa Sokotre. Da znam, upoznao sve, da, ljudi sa Ostrava. Kako Jemen diše, ali opet vada taj moment što nemaš ništa. Ti nemaš televizor da ti bude zabava, nemaš internet da ti bude zabava. Nama je agent donio karticu koju je nabavio u Saudijskoj Arabiji, gdje je dnevni limit 50 megabajta. To je spašti. To da bi poslao poruku, to je čisto bilo, ajde, da se javimo u kući. Jer naša komunikacija sa onshore kontaktima, znači ja imam i meteorologa koji mi s vremena na vreme, ako primeti neku ozbiljnu promjenu, javi. A mi kad smo baš offshore, satelitskim telefonom je jednosmjerna komunikacija. Znači mi možemo da se javimo u kući, dobro smo, sve okej, ali ne možemo da dobijemo povratnu informaciju. I sad ti si na moru, ne znam, 2 nedelje, samo da čuješ da sve kuće je okej, da su svi dobro. Tako da tih 50 megabajta dnevno je bilo par poruka i to je to. Kartica kao zlato. Samo molim vas, pazite da je. Mislim da je vam onda, kad ste došli na to ostrovo, bilo jako interesantno, što se kaže. Očekivao sam da će da bude, jer ono, kad sam... Tako izgleda raj. Raj, apsolutni raj, apsolutni raj. I, naprimjer, kuće su u slagan kamen. Opet nema materijala od kojih bi se pravilo. A to se super izgleda, nije kao Sudan da kažem da je toliko siromaštvo. Jer tu se nešto mešali, Saudijska Arabija, nekim donacije daje, pa su oni sad malo. Da, taj Hadibo, taj kao glavni grad, mislim, tu nema asfalta, to su ono, peščane ulice i te male kućice. Ali narod generalno zadovoljan. Tamo se niko ništa ne želi. Lepo. Tamo je mladi uveče, svi su uz more, sedi se po kamenju, pričaju, komuniciraju, uživaju, kao, ne znam, kao trg 90-ih ili tako neke priče. Nije sad sede svako u telefon i ajmo kafić, sedem, onda svi gledamo na telefon, šaljamo jednim drugima klipove, mislim, to nije... I kukumavčimo. Da, i kukumavčimo. Oni su srećni, istinski srećni. Kao ovdje, kao imamo standard, ali kad pogledaš to, koliko je to možda i bolje i lepše, eto, da. Duša me bolila kad ta dječica gore baš u planini, oni krune sa tog Dragon 3 krune smolu. Ta smola je potpuno crvene boje. I kad se osuši, oni toga naprave prah i kad razmute sa vodom, ti ne mogu da nalakiraju nokte. I onda ta devojčice male to skupljaju po planini, izmrve i predaju kestice toga. I sad to je ono što je jako ponosan narod. Znači neće nikad prosjačiti. Ako treba, spakovat će kamen i prodavat će kamen, znači ga, znaš, neće ti tražiti. I sad mi im, ono, milostinju, otkupili sve što smo mogli da im otkupimo, podelili neke čokoladice, ovo ono. Ako razmišljam, ono je najgori osjećaj. Znaš ono kad belci dođu u Afriku pa kameru i daju čokoladice da snime kako daju lutke i... Ne samo nešto preseče, kao da li moguće da smo... Osjetiš se kao prokleti beli čovjek. Eto, to je, taj neki dojam meni bio u... I kad smo kretali na put, mnogo mi više interesovala ta strana, znači života. Nije sa nama sečili, mislim, sečili, svako može da uzmeš avionsku kartu i tamo si u raju. Isto kad je bio kod nas gost Ristan i on je baš pričao kad ide na neka tako mesta i kaže, ne interesuju me te samo turistički, on baš ide ovako turistički, nego da vidim kako živi narod i šta se dešava zapravo ta neka... Ta prava strana. Pravi život.
Andrane, to jeste bit. Otkud, otkud Užičanin, Brđanin čovek da vozi da vozi brod po okeanima, po morima, po pizdama materina. ja na šaku, često ja se zamislim. Kako se to... Kako sam završio ovdje? Kako se to desilo, čoveče? Šta se ovo desilo? Koji vetar tebe nagrao tu? Uvek sam govorio da ne volim more. Znači, kad ona ekipa ide na letovanje, ja idem jer ekipa ide. Ali meni nikad to nije... Nikakav to meni osjećaj posebno. Ja idemo na more, ajmo bre na reku, ajmo na jezero. Nije slano, lepše je. Ali, kažem, život je to, život je čudo. Jedno drugo vuče. Od planinarenja se došlo do ne znam, penjanja. Od penjanja se zbog toga došlo do gorske službe. Pa od gorske službe se otkrili drugi ljudi koji se bave nekim drugim stvarima. Pa se mnogo od njih bavi jedrenjem. Pa sam godinama gledao, pa otići ću turistički, pa nemam kad, pa nema ekipe. Neko traganje za avanturom možda? Pretpostavljam ajde, pomenut ćemo naravno poslije i gorsku službu, pa ću otprilike i kako je zapravo sve nastalo, možda sam u cijeloj priči najzahvalniji službi. Upravo u toj organizaciji. Tako što sam ušao u tu organizaciju. Ja to stalno govorim da je to najbolja stvar za mene koju sam uradio u životu. Znači, Petnica i GSS, to je fakultet, to ništa to je. Nikako to veće iskustvo nije donelo nego ove stvari. Kad si ti nađeš sa ljudima sličnih interesovanja, kad kažem sličnih, znači svi smo neki entuzijasti za prirodu, a svi se bavimo različitim stvarima. Ono. Od, ako kolorit svega. Tako je, i jedan zdrav odnos prema prirodi i velika ljubav prema prirodi. To je ono što je, ja mislim, presudno bilo da ja uopšte uđem i ovu priču sa jedrenjem. I jedan prijatelj koji inače dugogodišnji kapetan i vlasnik nekoliko brodova, on me zvao da mu dođem kao ispomoć za neki transfer od Grčke do Hrvatske. To je par dana plovidbe i kao ajde ono, odmori malo i ti od posla, rekao što da ne. I ja s jednog posla pravac za Grčku i tih par dana ja sam potpuno pokazao interesovanje veće nego što on je očekivao da će to da bude samo pomoć. Ono što sam poneo iz gorske službe, što je već bilo, znači mi smo već smo navigacija u tom smislu snalaženja tako je, čitanja karte, rada sa užarijom, čvorologija, rada sa tim vinčevima kojih se dižu jedra. To su generalno stvari koje ljudima koji dođu na brod uvek budu teže. A ove neke druge stvari lakše ukopču. A ja sam već došao sa tim znanjem i onda je meni ostalo suštinski da naučim kako se jedri, kako se naravno upravlja brodom i polako da skupljam iskustvo. I tako je krenulo. Onda sam s tim prijateljem bio, da kažem, 3 mjeseca mali od palube. On je RYA master, znači on je instruktor jedrenja i 3 mjeseca sa njim, što je fantastična praksa. Obuke generalno traju par nedelja. I ti posle par nedelja te bacaju u vatru, ti ideš na neki mali brod, snalaziš se, čukaš ga, lupaš ga, praviš probleme, a ovako 3 mjeseca je bilo... Koga kupiš prvi auto, prvi jer ti ima ga čukaš, gribeš to, da. Pa u principu to i radiš, biraš da to budu, da ne budu, ova, ne znam, da bude godište, pa da, ako ga čukneš, jer u nautici, ako je šaf 10 dinara, a ako odeš u nautičku radnju, on je 150. Inak šaf, a iz nekog razloga, nautici je sve preskupo, tako da, bilo kakva šteta na brodu je ono, možeš da se desi da napraviš štetu, da doživotno plaćaš, ali bukvalno doživotno. Znači ti se tu relativno dobro i pripremio tih mjeseci, imao si to. Pa da, mislim sa njim sam praksu, tako, mi smo na kraju imali, ja sam polagao u Grčkoj, uzao sam tu grčku dozvolu, sad se baš spremam na Malti da polažem za motorne jahte do 60 metara, to je za neki novi korak. Ako da Bog, bit će taj neki dostava broda iz Južne Amerike do Australije, tako da Pacifik je sljedeći, ako ne bude neki Atlantic crossing do kraja godine. Tako da to su neki planovi, ali uvek od planiranja do realizacije, jer smo malo prepomenuli, dug je put, tako da polako, još se kaže, nismo odmorili od u glavi ni ekipa, ni od ovog još puta. Još nisu slegli utisci. Nisu, evo već mora da se ide dalje, ja zvali su me pre 2 dana, morao sam da odbijem jedan posao isto s juga Francuske do Grčke, to je kratko 10 dana. Sam rekao, nije mi ni do zarade, samo da iskoristim da budem kući malo. Jer opet dođe leto, cijelo leto nisi tu sezona. Ti kad se vratiš sa plovidbe, ti ideš opet u gorsku službu, je li tako? Tako je. To ona je tvoja na neki to način je prava kuća. Da, to je prava priča. Dom. Ja uvek kažem, ja sam pre svega planinski tip, a ovo more je nešto što je došlo kao neka novo otkrivena pasija. Jer ja sam dosta nov u ovome, kad kažu da čovjek nije vozač posle 5 godina. Ti uzmeš dozvolu, ali realno ti treba neko iskustvo. A čovjek nije mornar posle 20. I to
nije rečeno bez razloga. Na moru se svaki dan uči nešto novo. Ti si svaki dan u nekoj novoj situaciji. Tako da, ja kažem, velika mi je čast i zahvalan sam kompaniji, ta kompanija iz Hrvatske Skipper for You, koja me uopšte poslala na ovakav posao. Prvo su mi dali Atlantik u junu, što je bio opet izazov za sebe. Vatreno krštenje. Pričao si mi da mnogo ozbiljniji kapetani se teško dolaze do takvih angažmana. Jako teško, da. Ja ne znam šta je toliko prelomilo kod tih ljudi da mi ukažu to poverenje. I sad kad smo stigli na Maltu, ja sam 20 godina mlađi od najmlađeg. Nas je bilo 6 brodova. Mislim, smo krenuli relativno isto vrijeme. I sad dokujemo brod na Malti, još su bili neki teški uslovi, vetar sa boka i parkiramo brod. Marina, tih par kapetana, ono, bravo, super, ja sad ne znam da li me se neko šali sa mnom, ili su zaista dali podršku. Eto, ne znam, tako stvorilo se prosto. Ja verujem da je to preporuka, to ide od usta do usta. I taj prijatelj Miloš iz Novog Sada, koji me uopšte spojio sa tom ekipom ljudi, dali su oni meni prosto manje zadatke. Malo po malo, mi 3 godine da, sarađujemo i testirali su i valjda su prepoznali da mogu da se pouzdaju. Da mogu da se da pouzdaju, da će to da bude kako treba. Tako da, eto, pravimo sad i neke nove planove, ali eto, za sad. A reci mi, šta se dešava u toj korskoj službi? Piši nam malo tu organizaciju i tvoj angažman, na primjer, preko zime. Ti si, da kažemo, u stvari svi pripadnici gorske službe su najaktivniji zimi, je li tako? Ili se Pa, znaš ako, može se reći da je tako bilo do pre možda 15. godina, da je nama gro posla bio baziran na ski patroli i na skijalištima. Međutim, nagla ekspanzija je zadnjih desetak i jače godina svih vrsta aktivnosti u prirodi. Znači, ljudi su počeli da otkrivaju da nije vikend samo da izaći u kafanu, nego da vikend može biti i na planini, da može biti i na nekoj reci, da može da se uživa i na druge načine. I onda, sad ne znam, imaju te trekking lige, imaju skyrunning lige, mnogo ljudi se kreće u planinama, mnogo neiskusnih ljudi, mnogo potpunih novajlija. Juče je bio tribalion trka na Tari. Preko 20 povreda je bilo. Kolega, ja nisam obezbeđivao to, ali kolega zove kao molim ti idi do prijema. To je gorska služba isto. Da, gorska služba je pokrivala tu akciju i sanirala je 20 povreda, što je izuzetno veliki broj. To su uglavnom sve, ne znam, iščašenja, zglobova, sitnije povrede. O, sve kotine. Ali su ipak povrede koje moraju da budu zbrinute. Ti kad se desiš na planini i trčiš kroz neku šumu, ne može hitno da dođe da te spakuje nego mora dođe ekipa koja će da te nosilima, da uradi povredu, da te nosilima prebaj transportuje do saniteta. Evo da se vratim na to šta je zapravo GSS. Pre svega mi smo volonterska služba. Nismo državna institucija. To ljudi mnogi misle da smo dio države. Nismo. Izvini, koliko je to ljudi u Srbiji? Pa suštinski mi svake godine overavamo licencu. Šta to znači? Znači mi svake godine moramo da prođemo niz testova, kako fizičke pripreme, tako medicine, evakuacija žičara, gondola i ti si na neki način aktivan spasilac samo kad overiš licencu. I u toj godini si aktivan spasilac. A koliko ćeš ti posla da uzmeš u godini, to zavisi od tebe. Jer ljudi su zaposleni, imaju porodice, druge posle. Znači, pa, mi izdvajamo svoje slobodno vrijeme za tu organizaciju. Znači, mi uzmemo svoje odmore da bismo otišli i izbrinjavali povrede, na primjer, na Kopaoniku ili Zlatiboru tokom zime. Sad, igrom slučaja, ja sam 2 godine posljednje bio plaćen, da kažem, radio sam za platu, jer otvorila se taka pozicija na Gold Gondoli, gdje je potrebno bilo 7-dnevno dežurstvo od nekih 10 sati svaki dan. Znači, ipak ne postoji niko ko može da odvoji... Toliko vremena. Bukvalno ti si vezan. Ja sam 2 godine bio potpuno vezan za Zlatibor. Nisam, kažem, živio sam gore. Sam uzimao odmor leti i plus mi služba istoleriše još mjesečak, mjesec i pol dana zamjenima nekih kolega da bih mogao da odradim letnju sezonu. Sad suštinski, da, zima, posao na skijalištima, zbrinjavanje povreda, to je ono što najviše radimo, ali također imamo jako puno posla u pretragama za nestalim licima, jer i policiji je to problem, i vatrogascima, spasiocima, i nedostatak resursa. Kad kažemo resursa, mislim na ljudske resurse. I ti sad ako radiš pretragu za nestalim licem na nekom terenu, koji naravno nije, ne pričamo o urbanim uslovima, pričamo o planinama, i ti povučeš ceo garnizon, a mislim da vatrogasac u Užicu ima 15 u tri smene. Znači, prosto nema šta je resurs ljudski i ti možeš da pošalješ tricu, četvricu i koliko dugo oni zapravo mogu da rade. Mogu da češljaju teren pola dana, dan i pol, već su umorni, mora neka smena.
Tako da mi dosta ulažemo sad i kroz tu što zovemo kućanska grupa. I oni komuniciraju sa vama. Tako, mi smo i u centru, pri centru za vanredne situacije. Znači, iako nismo država, prepoznati smo od vlade Srbije kao bitan činilac u spasilaštvu u tom domenu. Tako da sad, generalno, kad god je neka situacija te vrste, bukvalno mi dobijamo poziv od policije i vatrogasaca. Ako nismo mi dobili direktno poziv kao služba. Pogotovo ako ste vi tu na terenu, možete i brže možda i da tako, reagujete. Tako je, brže da reaguje. Pa skoro su neka dva momka iz Užica zovu na... Došli su do... Direktno zvali centralu u Beogradu, centrala zvala mene. Ja sam u tom momentu završavao posao na Zlatiboru. Kao da li mogu na taru da ih... Ja sam odmah skapirao gdje su oni, objasnili su gdje se nalaze. Međutim, desilo se da drugi dio ekipe bio u Bosni na nekoj obuci, pa su bili još bliže, pa su pokupili ih u roku od par sati. Nije ništa bilo. Momci su krenuli bez vode sa jednom jabukom u patikama. I ovaj jedan proklizao malo izgulio kolena i od straha paralizu su i stao. Hladno, kiša, noć, ne smije da se pomere. To su situacije na kojima mi imamo mnogo posla. I sad radimo baš na jednom projektu gdje ćemo kroz neke video materijale pokušati ljudima da apelujemo na bezbjednost i na kretanje u planinama i u... Da bi što manje dolazilo do takve situacije. Tako je, znači da radimo preventivno da radimo na tome da se ljudi bezbednije kreću, da se bezbednije kreću u planinama. Nažalost, ima to s vremena na vrijeme i smrtnih slučajeva i evo, poginula je žena na Fruškoj gori na Ledničko jezero. To je jedno jezero kao krater, bukvalno, da je pala na stulicu, tela da slika. Prišla do ivice, odronilo je se i izvlačili smo je 150 metara. Nisam također učestvovao u toj akciji, radile su kolege, ja sam bio tad na ovom putu. Fruška gora, kad kažemo Fruška gora, šta pomislimo? Neko Brdance. Najveći broj intervencija imamo na Fruškoj gori. Neuro. Znači, pored svih ovih naših planina, najveći broj intervencija. Baš to je možda zato što nisu naviknuti ovi ravničarski. Nisu naviknuti ravničarski, a i... Interesantno. Fruška gora je velika planina. Ona je razvučena, to uopšte nije mala planina. Lako je se izgubiti, lako je sići sa staze. I ljudi se zavaraju, ne postoji planina koja nije opasna. Svaka planina je opasna, na svoj način. Samo da li ti te rizike znaš da prepoznaš, ili ti rizici te dese, ili što kažu Norveži, ne postoji loše vrijeme, samo loša odeća. Garderoba. A ja sam vidio na maratonima da krenu nekim starkama, nekim patikicama, nečemu što nije za to. Znači, priprema za odlazak u prirodu je najbitnija koliko i odlazak u istu, tako da... Da li misliš da ima veze ili znači ako neko odrasta u tim planinskim predelima da Iole malo spremniji za... Definitivno da, to se osjeća, to se osjeća dosta, na primjer ljudi iz našeg kraja, što mi nemamo toliko intervencija ovdje kod nas. Znači, svi smo mi manje više, imamo, da kažem, imamo selo. Imamo baku i deku koji su, pa smo porasli, što se kaže, i u planini. I učili nas stari naših šta treba da radimo, ali neko ko je sa nekog ceraka i koji cijel život gazi asfalt. I odjednom je video na YouTube Alex Honnolda kako penje u Yosemite-ima nos bez opreme i poželi da bude penjači. I on hoće i on, i onda ode tako i napravi glupost. Povredi se, onda ga skupljamo po planini. Da. Ali dobro, mislim, u svakom slučaju pozitivna strana je da se to razvija. Sad bit će potrebno vrijeme. Planinski savez ima veliki utjecaj tu, znači da ne dozvoljava organizovanje tih komercijalnih akcija dok se određeni uslovi ne ispunjavaju, kako bezbednosni, tako i, na primjer, te Via Ferrate koje su odjednom postale popularne. Ne možeš da ideš na Via Ferratu ukoliko nemaš adekvatnu opremu. Ne možeš na Via Ferratu ukoliko nisi prošao obuku za kretanje Via Ferratu. To su, za gledalce koji možda ne znaju o čemu reći, to su postavljene klinovi i sajle u vertikalnim stenama, kako bi neko ko je planinar, ko nije penjač i alpinista, mogao da iskusi malo taj osjećaj vertikale i ako deluju jako bezbedno, one su jako opasne, zato što se tu prizvodi taj takozvani faktor pada 2, gdje iako si ti vezan za sajlu, ukoliko padneš do tog međuosiguranja, vrlo lako možeš polomiti kičmu, vrlo lako možeš, pojas može povrediti unutrašnje organe. To su stvari na koje treba staviti akcenat kad pričamo o bezbednosti. Znači, edukovati ljude kroz obuke, kroz predavanja, a ne organizacije. Neću sada imenujem, ali velike organizacije koje se bave mladima, koje sad imaju taj popularan je noćni uspon na Rete. Retan je brdo planina. To je za nas odavde Goštakije, to je smešno. Mi to radimo kao trening turu. Ali za nekoga ko nije... Iskusio, to može da bude ozbiljan izazov, posebno u nekim uslovima
zimskim tamo ume da bude ovaj da bude oštro na ritnju. Znači to smanjenje vidljivosti i tako je. Imali smo poginuli čovjek iz Novog Sada da je to otišao na noćni uspon na ritam potpuno sam. Na planinu se ne ide sam. Znači koliko god da si iskusan, koliko god misliš da znaš, planina je opasno mjesto. Opasno mjesto. Znači i ako si baš odlučio da ideš sam, ti moraš obavestiti. Dobro da se pripremiš. Obavestiti nekoga gdje ideš, koji su ti planovi, kad ti je planirano vrijeme dolaska. Kad prosto moraš ih da ljudi znaju gdje si. Tip je otišao, nije se vratio, kad je rekao da će se vrati, nažalost poginuo na prizlazu na RTN, to djelo je bezazleno. Ali čovjek je pao 40 metara na stenu i to je to. To je bio kraj. Johnny, GSS te je odveo na more, a u GSS te je dovelo penjanje, je li tako? Ti si pre svega penjač. Pa, alpinista, ajde, tako da kažemo, planinarenje mi je dovelo do penjanja. U klub sam ušao 2006. Znači sad je to već ihaha koliko godina. I kao da je penjanje si doveo u Užice, je li tako? Da, to je planinarski klub Rujno i tu je počelo planinarenje. I godinama se samo planinarilo, pa sam ja se zaljubio u penjanje, pa sam počeo da penjam. Međutim, penjača u Užicu nema, pa za svaku moju penjačku akciju ja moram do Beograda da rentam opremu od kluba, jer oprema je skupa, ja sam bio klinac. Nisam mogao uopšte da kupim sebi potrebnu alpinističku opremu, pa onda odemo, ne znam, u Gojnačku klisuru. Ja ubijem 400 km za dan samo da bih popio jedan ili dva smera, jer ne mogu da stignem više vremenski. I onda me to stimulisalo da nađem način da iskoristim prosto kanjon džetinje koji je pun potencijala za tu disciplinu, sportsko penjanje. Znači, to nije alpinizam, to je, kažem, kontrolisanim uslovima, penjanje u kontrolisanim uslovima. Stena je priboltovana i tu je, da kažem, safety na vrlo visokom nivou. Tima mogu se baviti djeca, mogu se baviti stari, mladi. To je samo zdrav razum, kako koristiš opremu, te dijeli od toga da li će se, ne Bože, desiti nešto loše ili neće. I onda smo sad, čini mi se da je to bila 2013. Tako je. 2013. kada su izbušeni tih prvi 20 smerov. I sad za to isto bila ona ljuta muka, da će grad dati dozvolu. Ipak je stari grad iznad, pa spomeni kulture u Kraljevu, Juri. To je bila čitava zavrzlama. Procedura, Juri lokalne sponzore. Planinarski savez hoće da mi da opremu tu za bušenje, ali pod uslovom da napravimo takmičenje. Onako, na mišiće i uz veliku volju je to organizovano, to prvo takmičenje. I došli su penjači iz Srbije i, da kažemo, tu polako kreće se da se razvija taj neki community u Užicu penjački. I evo, ponosan sam da kažem da evo sad, koliko već 10 godina kasnije, imamo jedan klub iz Užica, Stari grad, koji radi vrlo lepo sa klincima, koji imaju dvostrukog državnog šampiona. Znači, grad već iznedrio ove šampione i dosta potencijala u tim novim penjačima. Ja. Za vrlo kratko vreme. I ja kažem, to je neki moj legacy gradu, što sam taj sport na neki način donio i popularizovao gradu. Kad si već spomenuo klince, mlade, evo kako se ovako emisija i bliži kraju, nekako sumiramo, mada ja mislim da imamo mi materijala i za još dve emisije sigurno. I nadam se da ćeš sa narednih putešestvija doći i preneti nam utiske. Hvala vam pozivu i ovom prilikom. Stavi ti mladim ljudima u manjim sredinama, poput Užica, ali i svih drugih gradova, koji su manji, koji nisu, da kažemo, centralna mesta ovih balkanskih država, šta bi ti mogao možda da poručiš ili da kažeš? Pa, ovako, prvo ću reći ono što ja nisam uradio, a da sad mogu da vratim vreme, tako bih radio. Je li ima nešto, Johnny, da ti nisi uradio? Ajde, molim te, baš bi volio to da čujem, da ima nešto da ti nisi uradio. Ne treba trčati za, po mojom mišljenju, ne treba trčati za Beogradom. Za Novim Sadom. Ja znam da je generalno problem su studiji. Isto i za druge, i za Zagreb ili šta ja znam. Tako, znači, trebamo čuvati lokalne sredine. Trebamo da ulažemo u lokalnu sredinu. Mislim, sad, ko sam ja da pričam koji svoj dinar zarađujem preko granica Srbije. Ali ja se ipak u Srbiji vraćam i novac koji zaradim preko, ja trošim u svojoj zemlji, u svom gradu. Nije Beograd sreća, nije Novi Sad sreća, ne možemo svi živjeti u Beogradu. I ne možemo svi biti najbolji studenti, i ne možemo svi biti najbolji biznismeni. Prosto mislim da treba mladi da se shvate da ok, otići na 4-5 godina, odraditi studije, junački, završiti u roku, vratiti se kući, stvarati ovdje. Kaže, mala plata. Da, ali platežna moć u Beogradu i ovdje se razlikuje. Znači, tamo je 1000 evra, što je ovdje 500-600. Kvalitet života ne menja puno.
ustaneš ujutro, odeš na kafu sa komšijom. Završiš posao, odeš na tortu sa devojkom. Na kavu Irakiju s komšijom. Odeš na kafu Irakiju kod braća da ispričaš priču. Da. Život duže traje u maloj sredini. U Beogradu sam uvijek imao osjećaj da mi fali još 5-6 sati da bi taj dan odradio što imam. Još usput trčiš. Još usput trčiš. 5-6 dinara u džep. Ti život da provedeš u gradskom prevozu, da trčiš od jedne obaveze do druge ili da ceniš ono što imaš ovdje. Imaš, evo, kad pričam o Užicu, imaš planine, imaš reke, imaš jezera. Okružen si svim onim stvarima koji, na primjer, ljudi iz Beograda moraju dođu jednom u godinu dana. Moraju dođu ovdje da bi vidjeli. Tako, mi smo uzeli previše zdravo za gotovo te lepote koje imamo pored nas, pa samo Perućac i Tara. Samo te dve tačke da kažeš da imaš, pa to ti je već puna kapa. Gdje je Zlatar, Zlatibor, Golija, sve nam je blizu. I definitivno vrijeme. Znači, mi novcem sve možemo kupiti. Neko će da radi više i zaradit će više pa će da vozi bolja kola. Neko će da radi manje jer ga ne zanima da vozi dobra kola, ali će svi ćemo se mi prije ili kasnije snaći ovako ili onako. Jedinu stvar koju ne možemo da kupimo je vrijeme. I zato moja poruka mladima je ne gubite vrijeme, nego kad imate priliku i ako vam se neka šansa u životu otkrije, bit će prilike, ne, iskoristi odmah, nemoj da, ne odbijaj ni jednu priliku koja je dobra, uđi u nepoznato, to je ono. Nečka idealan moment. Tako, jedna vrata otvara druga vrata, ti nikad ne znaš šta će te odvesti, krenuo si na jedrne pa si upoznao možda ženu svog života u nekoj afričkoj zemlji. Možda te sreća u Somaliji. U Somaliji. Ili u Džibutiju. Ili u Džibutiju. Nikad se ne zna. U Džibutiju. Džone, koja te sila tera? U tebi ima više duha i života nego u 90% stanovnika ovih naših. Ne znam, brate. Da li je to država, traganje za avanturom, traganje za sobom ili je koje su nešto treće? Bogate, a koje mi doživljavamo kao siromašne. Šta je to, kako je sve to krenulo? Evo, za kraj nam reci, to je dobro otkud pitanje. Toliko duha? To je dobro pitanje. Valjda taj strah da ako sad nešto ne uradim, da neću nikad. I da ako propustim neku priliku, da mi se ta prilika više neće ukazati. I definitivno ogromna glad za avanturom. Znači, mene to pokreće. Ja, ako sam predugo u jednom mjestu, nisam odmah dobar po sebi, a nisam dobar ni po okolinu. I onda taj osjećaj... Je li tako bilo od početka tvog života? Da, uvijek kad sam. Kad si rođen uvijek sam, da, naginjao neki. Mislim, kad sam bio manji, što pokojni deda govorio, od troje unuka, ovaj je sulud. On je dobar, ali je sulud. Sublesast. Znači, on ima uvijek ideje. Kaže, on hoće da se popne najviše drvo, hoće dođe na košarkaški teren, on se, kaže, popio na koš. I hoće lepo da, si to kanalisao. I hoće da prođe kroz obruč i to mu je cilj, ja ne vredim, moram da ga pustim da prođe kroz obruč. Tako da, kanalisao sam na različite načine. Mislim da mi je tu priroda najviše pomogla, jer ta vrsta energije može da ode i u dobro i u loše i da stvoriš i lošu naviku i dobru naviku. Imao sam naravno koji svi perioda kojim se ne ponosim previše, ali sve je to deo odrastanja, sazrevanja i eto kažem, mislim da je ljubav prema prirodi presudila, da me ona zapravo formirala u to što jesam danas. I to je. I ne mora to biti priroda, mislim, nađi neku pasiju u životu, bilo šta, onako, voliš da crtaš, ako će pravi aviončiće, makete, šta god te radi, ne gubi vremen, prihvati to kao... Vodi podcast. Vodi podcast, da, doduše to danas svako radi, ali nema veze. ja sam sve što živao, Drago i nama, eto, i vrlo interesantno, eto, ja lično nisam ni znao toliko stvari i... Eto, dragi gledaci, ovo je bio Nikola Sretenović, čovjek na kog se treba ugledati. Mi smo Kava i Rakija, Branko Bojan, iza kamere Igor. Do sljedećeg slušanja i gledanja. Zapartite, lajkujte. Šerujte, komentarišite, hejtujte ako hoćete. Da, sve je dozvoljeno. Vidimo se, čao, bam! Pozdrav!